This is what my morning looks like. Htjela sam vam pokažem moje vanilice. To je uglavnom brašno, vanila, šećer, margarin, što sam ubacila? Apfelmus, ne znam kako se kaže to. I ništa, onda sam ispekla. I ovo je džem od kajsije i šećer u prahu. I to je to. Jedan deo sam otala komšinici, tako da zato nam je ostalo toliko malo. Dobar dan, radni narode. Dobro jutro, u stvari. Trebalo bi da bude dobro jutro, ali pošto sad već 12:30, bit će dobar dan. Prva stvar koju možete da primetite je verovatno ovo ovde, šta god je to. Sve je krenulo pred nedelju dana. Počela sam da imam tu kao neke plikove. I ja sam mislila, rekao, možda sam se opekla, šta ja znam. I tako sam pustila jedan dan. Međutim, onda me svrbelo. I onda sam onda kasnije kad sam vidjela da se širi i da se pogoršava, onda sam prvo što sam pomislila je da su gljivice. Što nisam imala, ne znam, posljednji put sam ih imala kad sam imala, ne znam, 14 godina, mislim, pošto uglavnom ih dobijem negde na bazenu ili tako nešto. I one su uglavnom svrbele i rekao, moram da krenem odmah nešto da mažem, zato što ako u startu, zato imam selfie stick, ajde se namestim. I onda sam mislila, ako u startu ne krenem sa nekim tretmanom, to će se brzo raširiti. I onda sam u ponedeljak otišla, kupila neku kremu i ništa, vratila se, čistila sam malo bila sirćetom, limunom, koristila sam aloe veru, inače i šta još, da, beli luk, naravno, da što beli luk je lek za sve. I onda sam skontala da vrlo moguće da je to herpes, zato što moja mama vrlo često ima herpes kad god joj imunitet padne, a ja sam posljednji put imala isto pre nekih godinu dana, mada to je bio drugi put u životu da sam imala herpes. Što znači da imam taj virus, jeli? I što znači da mi vjerojatno pao imunitet. Tako da s herpesom prosto moraš da sačekaš da odredi svoje, ne možeš da ga zaustaviš, ali možda pomogneš da se brže prođe, valjda. I tako da ovo je bukvalno krasta sad. Vidite, to su kraste i ne želim da diram. Mislim se nek spadne kad spadne. Tako da, a sam htjela da se snimam za vlog. Tako da ukoliko vas vređam o mojim današnjim izgledom, ja se izvinjavam, ne morate da gledate vlog, ali ovo je stvarnost, ovo je moj život, šta da vam kažem. I tako, danas je nedelja. Htjela sam se snimam, bili smo sad malo u šetnji, ali toliko sam uživala u šetnji sa mojim dečkom i u priči i nisam željela sad da kažem, stani da se snimimo, stani da ja snimimo ovo ili ono. Isto je jako hladno, držala sam, snimala sam nosila sam rukavice i onda mi je bilo mrsko da iskidam da se snimam. Sada ću da ručam, odnosno da ručamo. Ja ću da jedem moju sarmu, pošto sam bila previše namestila, pa sam onda zamrzla i ništa izvadila juče da se otkravi. I to ću sada jedem. Onda ćemo da odemo u podrum da počistimo tu kao našu šupicu, šta je već, jednako da namestimo mesta, da vidimo šta treba da se izbaci. Pošto su bivši stanari ostavili neki tepih i neka kolica i ne znam, mislim, sve svašta, tako da ukoliko želimo da imamo malo više prostora, neću da kažem malo više prostora, pošto mislim da je dosta veliki stan, ali stvarno ne želim da sad držim ovdje neke kutije ili tako, zato postoje špajz ili šupa ili da možeš sve te stvari koje nisu tako lepe da staviš negde. Mislim, te kutije, to su stvari koje su došle sa raznim aparatima i ako želimo da ih kasnije prenesemo ili prodamo, bolje nam je da ih sačuvamo. Eto. Tako da ćemo to danas da radimo i onda ću da nastavim sa svojom prezentacijom. Uglavnom pišem beleške i treba da ih naučim kako budem prezentovala. Prezentacija je
pomerena za sredu, pošto u ponedeljak, odnosno sutra, će neki drugi lingvista da predaje. To ću isto ja da slušam sutra. Tako da imam 2 dana više da se spremam, eto. Inače, moram isti da se organizujem, da vidim koje biljke ću da zadržim, koje ne. Evo, ova mi, na primjer, vidite. Prava sam, mama, prava. Baš se lepo razvija, vidim da je srećna što sam je prebacila. I šta sam da pokažem? Da, ovu solarnu lampu, koja bi trebala inače da se puni bateriju kada ima sunca, pošto ovdje skoro nikad nema sunca, sad mi ne radi. Tako da, htjela sam da je koristim u pozadini za moje video, onako da da kao taj backlight, da da neku dimenziju u suštini videu, međutim, ne radi. A baš me zanima solarna energija i voljela bi jednog dana da se prebacim na to, ukoliko budem mogla, naravno, ukoliko budem imala para. Pretpostavljam da će se to sad sve više i više koristiti. Ali, eto, ne radi mi ovdje, pošto nemam balkon gde mogu da izbacim, gde može da se napuni, nego mi je tako u kući. Ali, dobro. I naravno moram da organizujem bolje ovu sobu, zato što, vidite, baš ima puno stvari i moram da vidim kako mogu da zagradim ovo, da Mimi ne sruši ništa, pošto je srušila jednom naš projektor, odnosno projektor od mog dečka. A isto ružno izgleda, vidite. Ružno izgleda soba baš. Eto. Riječi koje smo dobili od naše komšinice. A ovo je papir. A ovo je moja vanilica. Hihihi. Ljudi. Otišla mi krasta, ali evo sad je malo crveno tu. Nemam internet, iako me nervira, pošto sve radim na internetu. Ali, vidimo sveća radi. Konačno je bilo malo svetla danas. Uglavnom, sad da vidimo. Come on, you can do it. Danas smo otišli u podrum, tako da smo otišli dole, onako organizovali, vidjeli šta nam treba, šta nam ne treba, šta možemo da bacimo, šta možemo da prodamo, šta možemo da poklonimo. I napravili smo reda, očistili sve, skinuli paučinu, sve onako poređali kako treba. I sada ja sam uslikala neke stvari, tako da ću sada postavim kao oglas na internetu, na eBay Kleinanzeigen. I ništa, to je otprilike to, tako da smo sad završili s tim i toliko je bilo puno prašine i osjećam se jako prljava sada, iako sam onako malo skinula se sa sebe, uzela neku vlažnu maramicu. Dalje se osjećam onako i ništa, sada postavljam te oglase i onda ću da konačno nastavim sa prezentacijom, da jedem prvo pa da nastavim sa prezentacijom. Nadam se da završim sa pisanjem i ništa onda da možda da treniram i da iskuliram, jer sutra je novi dan i sutra će biti samo rad. Odjavljujem se. Jedem supu. Imam tu tost hleb i ništa, sad ću da... Ne znam što ću da radim, mrzim me da radim bilo šta, pa ćemo da vidimo. Vidimo se u sljedećem videu, nadam se da ste uživali i pozdrav!